Kulić se svaki dan mole za nju, zdravstveno stanje reality zvezde Miljane Kulić i dalje klimavo. Lekari se svakog časa bore da joj sačuvaju život, a ona im u tome, kako se navodi, nimalo ne pomaže svojim ponašanjem. Njena majka Marija Kulić svakodnevno brine da Miljana bude bolje, pa se i u medijima povremeno obrati sa novim informacijama. Dobro je što je samo u sobi, jer je do juče bila veoma uznemirena i uplašena, pošto je gledala pacijenta oko sebe koji su u kritičnom stanju. Teško je što suprug i ja ne možemo da budemo sa njom u sobi. Dolazimo stalno u bolnicu, ali nas i dalje ne puštaju kod nje zbog korone, ispričale Marije, dodala da lekari daju sve od sebe da je izleče. I dalje dobija fraksiparin kako bi razredili krv, antibiotike, ali i terapiju kiselnikom. Lekarima i dalje stvara problem tromboza stomačnih vena, zbog koje Miljana u jakim bolovima i ide na bolje. Lekari su divni i ljubazni prema meni. Nije im teško da mi sve lepo objasne, ispričale Marija. Marija ne može da dočeka da Miljana dođe kući.